Šta nas, nažalost, nas je navelo ovaj nemili događaj da se opet pojavimo u medijima i to baš onako neprijatno za sve nas. Izjavio bi saučešće svim roditeljima poginule dece. Moji kolege kažu ne budi nervozan, nisam nervozan, besan sam zbog ovoga. Zašto? Zato što smo izgubili jednu veliku bitku i mi kao sindikati i Ministarstvo prosvete. Znači, veliku bitku smo izgubili. Vode 8-0 gubimo trenutno. I sami ste svedoci da smo, čini mi se, novembra meseca tu u Domu kulture držali već jednu konferenciju za štampu sa zahtevima da se podhitno izmene zakoni o obrazovanju i vaspitanju. Počelo je nešto da se radi i, nažalost, vidite da ništa nismo radili. Prošlo je 6 meseci, imamo od izmaknute stolice, došli smo do pištolja. Pitam se šta je sledeće, puške. Evo, sinoć smo svedoci još jednog tragičnog događaja odmah nakon toga. Znači, moja poruka je, čisto iz moralnih razloga, mislim da ministar treba da ostavi, da podnese ostavku, zato što je to počelo da se razgovara o toj promeni zakona za vreme njegovog mandata. Podhitno promena zakona o obrazovanju, a ne zakoni o oružju i tako dalje, to je sve druga tema. Imamo posledice i žanjemo plodove obrazovanja posle 2000. godine. Znači, evo ga, 23. godina, kako imamo naopak sistem obrazovanja i evo deca dokle su nam došle. Znači, pod hitno nešto treba da se uradi i mi kao društvo. Što se tiče sindikata, mogu da poručim s ovog mog mesta da treba da budu svi složni, svi kao jedan, da vršimo veliki pritisak na ministarstvo, da se nešto učini, inače bit će još gore. Nažalost, u trenutku smo gde nemam reći šta da kažem, i evo imam utisak da i naši sindikati su, hajde da ne kažem iznenađeni, ali ne znamo šta ćemo da uradimo ovih dana, sledeće nedelje će biti glavni odbori da preduzimamo mere i da se nešto uradi što se tiče obrazovanja, jer ima tu neka izreka, ako obućar napravi loše cipele, ljudi će biti loše obuveni, ali ako školujemo lošu decu, neobrazovanu, nevaspitanu, onda je društvo otišlo na kraj. Ja se nadam da će imati svi toliko svesti, morala, društvene odgovornosti da se nešto pokrene. Znači, počevši od ministarstva pa sve do nas sindikata. Kad smo zajedno, kad smo ujedinjeni svi, možemo nešto da postignemo. Ja kažem, mi smo baza društva. Baza društva su mi nastavnici u školi i naša deca. Mi smo njihovi vaspitači, oni su naši vaspitanici. Toliko što se tiče prava deteta. Znači, zna se ko je i na kom mestu. I bit će sve u redu. Inače, ovako, ako se nastavi, nije dobro za društvo i za budućnost deci. Nažalost, deca su najviše nastradala i uvek će stradati ukoliko se nešto ne promeni. Mi nastavnici smo, da tako kažem, kolateralna šteta, ali se vi na kraju krajeva patimo i stradamo zbog toga.